Ovo je Beograd na vodi. Dobrodošli. Nikola is white. Planiram da odem do grada. Uživajte u ovom vlogu. Krenuo sam u grad, uživajte u vožnju. Nalazim se sa Gedžom i Majom i krećemo do grada. Eno ga Gedža, sad će i Maja i idemo taksijem do grada. Stigli smo u grad, sad ćemo da vidimo šta ćemo dalje da radimo. Gedžo, šta ćemo da radimo? Idemo sada da hasamo debele buckove pice. Spratili smo bucka, sad ćemo da ručamo i onda ćemo da krvljamo pice sa goveđe salate i krčkavalje. Da, eto, Gedžo je rad. Hoće da nas snimaš kako žderamo? Hoće. Vidjet ćete kako mi žderamo pice kod bucka. Pica kod bucka! Evo je Gedžina preporuka, sad ćemo da degustiramo to da vidimo na šta liči. Rešio sam da pojedem dobar sladoled u Max Bubble Tea, pogledajte šta oni imaju. Dok Maja i Nikola završavaju nešto, ja ću popiti kafu. Kada oni budu završili, idemo u grad. Završio sam sa kafićem, pošto njih još uvek nema. Prošetat ću malo Slaviju. Slavija je jako lepa. Kao da sam u drugom gradu. Stigli smo kod Beograda na vodi, sada ćemo malo da prošetamo i bit će veoma lepo. Uživajte u narednoj šetnji. Stigli smo u galeriju, sada ćemo malo da se prošetamo, da vidimo šta ima novo, pošto su radnje otvorene, život je malo slobodniji i nastavljamo dalje. Sad smo presreći, sad smo u galeriji. Ide Srka da kupi sliku od 100 miliona evra u galeriji. Da, idemo dalje. Galerija je sada mnogo interesantnija zato što rade prodavnice. Sada ćemo da vidimo šta je sve otvoreno i šta sve galerija sadrži. Jesi, Nikola, jesi li srećan? Presrećan, samo malo umoran, hoću na kafu da sednem se. Dobro. Vidite kako izgleda Beograd na vodi preko dana. Pogled na vodu. To je tako lep, predivan osjećaj. Ovde ćemo verovatno da popijemo kafu. Ali pre nego što popijemo kafu, hoću da vam pokažem. Ovo je Beograd na vodi. Dobrodošli. Nikola, Maja i ja planiramo da popijemo kaficu u Beogradu na vodi. Sada ćemo vam pokazati kako izgleda na početku leta izlazak u Beogradu. Ljudi su raspoloženi, dan je veoma lep, prijatan, čuju se deca i sve je kako treba. Jednostavna šetnica u Beogradu na vodi. Neko pije kafu. Beba moja, bebička. Što si beba, vidi ga, jao, ne može da se snimi.
Malo da prokomentarišam ovaj izlazak, pijemo kafu u Beogradu na vodi, tačnije kafić se zove Avenija, tu je šef Nikola, on se opustio, Maja je sa svojim detetom, sa Aleksejem, ima nade otprilike 220 dinara, prosječna cena u kafićima, svi su raspoloženi, verovatno zato što imaju para ili je vreme lepo. Pozdrav je Borisa! Borise, pozdrav, žao mi što nisi s nama ovde da odmoriš psihu, da uživaš, brate, prelep pogled, lepe devoje. I našeg Miki Miljana, baš mi ne da mi. Miljane, dođi s nama da uživaš, život je jedan, nemoj po šumama da provedeš život s čemu. Na raspolaganju su vam i ležaki. Počnete gledati zalazak sunca. Završili smo sa pićem, sada se vraćamo kući, a pre toga ćemo malo da prošetamo. Majo, da li ti se svidelo večerašnje veče u... Bilo je predivno. Uživaj tu sledećim vlogom. Bilo je super, kaže moj sin. Došli smo u Maxi, uživajte u kupovini. Stigli smo u Mirjevu, sada ćemo da večeramo. Hvala vam što ste gledali ovaj vlog. Nicholas White.